Nema ništa od kumstva u toku emisije Zadruga, specijal naredni gost kojeg u Šiša baru intervjuiše voditelj Darko Tanasijević je Lazar Čolić Zola koji je pričao o odnosu sa Markom Osmahčićem i tome što ga je izdao kao prijatelja. Također, osvrnuo se na Nevenu Savić i odnos koji ima sa njom. Zbog čega je Marko lažni kum? Upitao je Darko, ja smatram da prema njemu nikada nisam bio lažan. Ja sam, njemu rekao sa strane štam silim. Zbog čega Marko ne prihvata kritike? Upitao je Darko. Ne znam zbog čega, možda su ga izdresirali pogrešni zadrugari. Bukvalno sam bio maksimalno iskren kada je naš odnos u pitanju. On sam sebe narušava tim odnosom, njemu to ne treba. Kad sam to rekao za stolom, on je shvatio da sam bio dvoličan i lažan kum. On misli da sam ja to radio zbog kadra. On je kao razočaran u mene zbog tog komentara. Meni je još bolje što se desilo ovako, bolje nego da se desilo napolju. Krvo mi je zato što nisam imao lošu nameru prema njemu. Ne želim sebe da dovodim u tu situaciju. Ako ćeš ti na osnovu jednog komentara da imaš tako mišljenje o meni, ma daj, vidim čemu vodi njegov odnos, smatram da mu to ne treba, on je to shvatio pogrešno. Sada kada imam problem ja pričam sa carem jedan na jedan. Ne treba da vređaš žene, nemoj da radiš bilo šta loše, to sam mu rekao. Smatram da je car inteligentniji od Marka. Marko kaže da sam se ja sa njim družio zbog para. Ja ga namerno puštam da vidim šta za isat sili o meni. Kao da ljudi neće izaći napolje, kao da je sve ovaj reality. Naš odnos više nikada neće biti, kao što je bio. Više nikada neću biti opušteni niti bilo šta, ističe Zola šta se dešava sa Nevenom, upitao je voditelj Darko. Bilo nam je lepo u izolaciji. Ima neku fazu koja me iznervira, a i ja sam se malo više opustio, rekao je Zola.